Dragi moji, evo rendišem ovako 3 malene tikvice. Da izrendamo 3 tikvice, čekaj da vidimo ovako. Polako, pa kad stignemo, evo. Ništa se ne baca. Sve do kraja ćemo da izrendamo 3 male tikvice. Evo ovako. Kad smo izrendali te tikvice, dodat ćemo soli. Baš soli, jer jedino će soda mu daje šmeka, da ga opusti malo, da opusti sok. Evo ovako. So. Još malo ćemo da dodamo soli. To je sva so što ćemo da stavimo. Jer će ovo sada da se izgnječi, malo da pusti vodicu. Eto. Evo ovdje već pušta vodicu. Sad ću ovdje da razbijemo, sad ćemo ovdje da razbijemo 3 jaja. U stvari ne da razbijemo, da umutimo 3 jaja. Evo. Jaja baka voli da malo alkoholom i ruke namaže, ali evo sad ćemo ovdje da mutimo 3 jaja. Ipak ćemo u jaja malo da dodamo soli, bi se lakše umutilo. Dodat ćemo 1 prašak za pecivo. Da. Dodat ćemo otprilike 50 ml ulja maslinovog. Ovdje ćemo da dodamo belog luka malo, evo ovako malo, znači na vršak kašičice belog luka. To nam je jedini začin. Origano. Malo da zamiriše. I bosiljak ćemo da dodamo. Eto tako. Ima dobar i šmek i za dezinficijans je i majčina dušica. Možemo i majčine dušice da dodamo. Moju dušu uvek možete. Majčine dušice uvek može. Eto to što smo dodali. Sad ćemo ovdje da dodamo, još malo da izmutim. Tako, da više šta da mutim, sad ću ja ovo da odložim. Tako da mi bude slobodno da mi gledate.
Ovdje ću jednu veliku kašiku pavlake da dodam. Eto. Da potrošim ovo. Možda je 2 kašike. Eto, moram da potrošim, iskreno da vam kažem. Imam celu, pa ne mogu da mi stoji. Eto. Eto, to je to. Sad ćemo da vidimo čime ćemo da mutimo. Vidjet ćemo za to. Opa. Sad ćemo ovdje da dodajemo ovo je bademovo brašno. Nije jeftino. 1 kašika, 2 kašike, 3 kašike, 4 kašike bademovog brašna, 5 kašika bademovog brašna sam dodala. I sad dodajem rendanu posoljenu tikicu. Znate zašto ovako? Ima dole još softa, to ću nad česmom sada i viljuškom da iscedim. Vidite, ima tu još softa. Samo da probam. Lepo ovo bademovo. Mnogo je lepo, ali ja bi još nešto dodala. Možda još malko belog luka. Tikvice su bezukusne, eto, iskreno da vam kažem, pa zbog toga. I dodat ću, znači 6 kašika sam stavila. Odlično. Ide baka samo da procedi kroz rešetku. Ja volim da su boje vedrije malo. Neće ništa faliti, malo dimljene aleve paprike da dobije boju. Bar malo nijansicu, eto. Bar malo nijansicu da dobije. To je to. Sad ćemo jedan pleh ovo, a jedan ćemo da stavimo kao mafine. I to mafinice prvo pečem. Eto, tako da znate. Evo, ovako ćemo. Punimo korpice. Jeste da je malo ređe, ali to će sve biti ok. Imamo sve moguće sastojke. Kad baka ne gleda recepte, nego šta hoćete to napravite. Voli vas vaša baka. Evo, punim ove male mafinice. Čekajte, vidi, ovo malo. Neko zove čokorot, neko crni susam. Možete da stavite šta hoćete od gore. Tako. Izgleda će mi ovo biti sve za ovaj kalup mafinica. Jo, koliko je ovo staro, Bože dragi. Ali dobro, bit će to super. Evo ovako idemo. Još malko.
divno. Evo, ovo smo jednu napunili. Sad ćemo tu da nešto dodamo. Izvinjavam se, evo. Baka će da doda malo mozzarele. Evo, čini mi se da imam i otvoreno, ali sad ću da vidim. Ne volim kad je mozzarella ovako ispritiskana, ali dobro, šta da radimo. Evo, ovako ćemo malo mozzarelle da dodamo. Tako. Da vam kažem, kad stavite mozzarellu i tikvice, to mora da bude dobro. Eto, iskreno da vam kažem. Tako. Pošto je ovo meni jako anemično, sad ću da stavim crni susam ili vi kako ga zovete, čokolat. Ne znam kako se zove pravilno. Da dobijem malo bojicu. Eto, ništa naročito. Eto. Baka samo malo da ga ulepša. Evo ovdje baka preskočila, pa nam dodamo ovo. A mogla sam i tvrdi rendani sir, mogla sam i pavlaku, ali nije potrebno, verujte. Stavila sam pavlake u krem. Volim vas. Idemo sada na pečenje. Može. Volim vas bak. Sad ćemo ovo da razlijemo što nam je ostalo. Plehić. Eto tako. Eto tako. U plehić ćemo ovo da razlijemo. Super. Polako. Ljubi vas vaša baka. Evo. Mozzarelle. Biće ovo fino, mogla sam još da narendam kačkavalja, ali ajde, vidjet ćemo. Ovo je malo ukrasa radi, malo, da ne bude jednolično. Eto, ljubi vas vaša baka. Ovo ćemo da obrišemo sve, da rasklanjamo. Ljubi vas baka. Idemo sada na pečenje i ovoga. Volim vas vaša baka, srećno.